Peti put za redom u Obrenovcu je održan građanski protest 1 od 5 miliona. Protest je počeo okupljanjem građana u gradskom parku, nakon čega su se okupljenima obratili Aleksandar Veličković i istoričar Čedomir Antić. Verujem da je došlo prelomno vreme građanskih protesta. Ono što je jako dobro, to je što vidimo da je Srbija većinski protiv režima Aleksandra Vučića. Samo je važno da ta većina bude na pravi način demokratski profilisana. To je naravno teško, obzirom na činjenicu da imamo posao sa autoritarnim režimom koji vlada protivno zakonima i protivno ustavu. Sve ovo počelo pre skoro 3 meseca u vreme kada je se završavala jedna godina u kojoj je režim pokazao svoje nasilno lice. Po rečima istoričara Čedomira Antića, protesti su počeli pre 3 meseca i trenutno se održavaju u oko 80 gradova Srbije. Srbija je ustala. Skoro 80 mesta u Srbiji, to su najveća mesta opštinske u Srbiji, imaju svoje proteste i možemo da kažemo da stotine hiljada ljudi svake sedmice izađe na ulici. U Beogradu, od ljudi koji su politički opredeljeni, od ljudi koji su školovani, verovatno više od 50% je na ovim velikim demonstracijama kad se više ljudi okupi. Profilisali su se i zahtevi. Mi sada vidimo da istinska opozicija neće prihvatiti izbore koji su namešteni. Građani hoće jedinstvenu opoziciju, građani hoće poštene izbore i ja sam uveren da će ovo sve prerasti u pobedničku antizbornu kampanju, posle koje ćemo morati da imamo poštene izbore sa sređenim biračkim spiskovima, sa dobrom kontrolom, sa međunarodnom komponentom kontrole, da će to biti OEBS ili Ujedinjene nacije, nije bitno, i konačno sa slobodnim medijima. To je ono što mi zaslužujemo, a posle toga nama treba jedan dugačak put ka demokratizaciji. Ako Bog da, preko jedne vlade nacionalnog spasa, do ustavotvorene skupštine, rešavanje onih velikih problema koje, nažalost, demokratska opozicija Srbije nije imala mogućnosti da reši. Na protestu u Obrenovcu je pružena podrška i svim gradovima u Srbiji, gde se, kako je rečeno, okupljaju slobodni građani. Ako ne uspemo, a ja ne ostavljam mogućnost da se to zaista dogodi, samo pitanje koliko će dugo trajati ovaj put ka pobedi, mi ćemo imati jednu vlast koja je zasnovana na istini, koja pad standarda, i to dramatičan, od 25% pokazuje kao neviđeni uspeh, koja nedemokratsko rešenje kosovskog problema, odricanje od Kosova prikazuje kao nacionalnu mudrost, mi protiv toga moramo se borimo i ovo je put. Nakon okupljanja u gradskom parku, učesnici skupa su krenuli u protestnu šetnju ulicama Obrenovca. Naredni građanski protest, 1 od 5 miliona, zakazan je za sledeći četvrtak, 28. marta, u 19 časova.